Bojana, čekajte tu posao. Čekajte, momci. Kapiten. A mogu li ja da ih slikam prvo za čas? Može. Samo da izvršimo žebu. Dajemo prednost žebu. Prosto. Grb, respekt. Respekt. Poštovanje, da? Ugodio se gdje stranu koja nabrši lopta. Menjate stranu. Da, mi napadamo tamo. Dobro. Ajde vam. Na centru ima minus